Smiša, Selska 94. 175. 175. Ne idemo. Hodi. Jebote, nešto je čulo. Jak se ne. Zove sova. Hajde, idemo vpod. Sova, hodi. Idemo, jo. Ajdemo svi skupa, hodi. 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 Treba ne robota tražiti, hojte. Hodi, no, Iva, hoćeš kada prvi odpremni? Jebote. Jebote, Bog! Tu smo već bili, došli, trapali. Treba se vrnuti. Maja tu Uopšte nešto nešto bilo nije. inače. Koji je ovo, bro? Nešto čuješ. Isusa, ti Boga, ljudi, jobun se zasrao tu. Čekaj. Čekaj, idemo još jedan. Ajde, točno. Ali idemo, hodi. A nek se to cijelo ne čuje. Kaj? Jo. Ne, kaj pak ne. Hodi. Nek se, daj ne, pak si su opet, ti si još. Hodi. A boš držao mobitela. Da, Ali ješ prvi. Ne, hodi na sam. Kako je znam? Ja budite tiho, čekaj. Ti, tiho. Sova. Hodi. Daj se. Ne idem. Naj, Sova, naj. I hodi. Vidi puta se. Hodi gori na vrata. Hodi, no pa kaj, niš naš napravimo. Jebote, koji, gdje si? Nisi nišću, hodi, va, idemo. Pa kaj zakaj bio mora biti nevik prvi? Jo. Mislim da je. To budete skupali s ovim. Idemo dalje. Isusa ti... On iži je tak strašno da smo došli i onda neći Jana baka da je došla i nešto su kričali. Kaj ti lažeš, nije baka došla, neke neš zružilo. Neka je zružila. Do. Idemo vaja dalje. Idemo dalje jer to je treći put. Idemo unutra, hodi. Znate kao je čudno. Kome idemo? Sve ti bok smo tu. Daj, Sova, kaj si tamo? Te pazi dok prije. Ti bok, kad smo trebali. Hodi gledaj. To je tam na zidu, o, tu na zidu tam, da. Što tam kaj razumiješ? Isusa ti. Isuse. Se vidi? Vidi se. Da vodi dalje. Da su tam masakrirali neku novu. Da cijelo vrijeme na...
Osjećaj, jebate. Kuda su ga brni? Ja sam bio prvi, ja sam nešto prvi. Idemo na obe dva prvi. Ti. Kako se šansu? To može biti godan koji. Aaaa, ne idem! I kak je tu? Ti. Isusa ti. Pogledaj kaj govori. Ne, gledaj. Ja, ti mu stražari kad pobegneš. Ovo, gledaj. Da su ono za glave, ili su zapravo. Pogledaj vrata. Ja gibam. Isuse! Idem ja, evo!